se vrti da se preskače. Nekme da te zakačiš ima. Jašemo me. Dobro, šta ima ulačku energiju? Odpuno. Ne, preskače. Pametno, ništa nije sigurno. Draga elito, sada kada ste se podelili u grupe, vreme je da čujete o kakvom izazovu je reč. Takmičit će se jedna po jedna grupa. Pored bazena se nalazi 6 metli. Takmičari iz svake grupe treba da uzmu po jednu metlu i postave se tako da formiraju krug. Svaki takmičar na svojoj poziciji drži metlu u uspravnom položaju, a na znak velikog šefa ostavlja metlu koja treba da ostane da stoji uspravno i ne padne. Trci na susednu poziciju desno od sebe i hvata metlu koju je ostavio susedni takmičar. Veliki šef će meriti vreme i dve ekipe koje najduže zadrže barem jednu metlu uspravno, takmičit će se u drugom krugu za pobedu. Sudija u ovoj igri biće Marko Đedović koji je imao priliku da vidi o kakvom izazovu se radi i može da vam pojasni sve nejasnoće. Pozdrav, veliki šef. One, verujem da će se dobro pokazati ovdje.